da ne bude zabune, znači ovde stoji Žitkovac, što i jeste. Mnogi znaju da sam rođena u Crnoj Travi, će negde biti Crna Trava, većina me zna sad iz Crne Trave. Odrastala sam u Žitkovcu kraj Aleksinac, sa poslom sam u Crnoj Travi, stanem u Vlasotincu, vezam i u Smederevu, mnogo prijatelja širom Srbije. Pa ne znam šta da stavim. Slutim, osluškujem. Slutim, osluškujem. Nije problem, ja mi sam čuti teme, pošto sam učitelj. Učiteljica, ja sam mogu. Slutim, osluškujem. Slutim, osluškujem. Šapat vetra govori o tebi. Nije mirisi nošen nime, učinu sećanja. Okrenuta sam ka našoj reci, pratim trake mesečine, uživam u njihovom belasanju i pitam se, zašto ga nema? Strpljivo čekam sledeći obav, sude mi navio, dolazi se, želim te, da tebe nema. Onda iza sebe osjetih toplinu, vrelo, mirisni, poznatog daha, okrećem se oči u puni suze. Tu si, goljeno moje. Gruniš mi spuštaš vrele porice, dok me slagono bavi u kramenovima. Drhtim kao srna, privijaš me za se. Želim da me upiješ, svu osjetiš. Onda uzimaš moju ruku i krećem u šetnju uzanom stazu. Ona je naša i zna tajne koje smo tu izrekli. Gledamo sanjalačke zvezdano nebo i baš tada prolazi zvezda padalica. Zamišljam želju skrivanicu, osjećam da je tvoje mjesto. Sluhi, sluškuj. Tu si, voljeno moje. Želim te, govore ti oči. Uzimaš me. Čujem te otkud sve srca. U istom ritmu sam mojim. Mi smo jedno i želim da traje. Da se radost prazliva oko nas, kao spektar, dugnih dana. Sluhi,